Dobro veče, gledate emisiju Da, možda ne. Večeras sa nama direktor Agencije za restituciju Strahinja Sekulić, glavni urednik Nedeljnika Veljko Lalić, istoričar Milan Radanović, advokat Zoran Živanović. Vaš domaćin je Olivera Kovačević. Hvala. Hvala lijepo, dobrodošli na prvi program RTS-a večeras o rehabilitacijama. Posljednja u nizu je Nikole Kalabića i o spornim pitanjima sudske revizije istorije. Da li se postupcima rehabilitacije uspostavlja pravda ili otvara sukob sa antifašističkom tradicijom Srbije? Heroj nedelje, Dušan Stojadinović. Najnovije rešenje Višeg suda u Valjevu, kojim je rehabilitovan Nikola Kalabić, inače nekadašnji komandant Gorske garde Jugoslovenske vojske u otadžbini, izazvao je snažan protest antifašističke javnosti Srbije. Posle decenija publicistike i ideološko-političkih rasprava usledili su i zakoni. To je počelo 2004. godine kada su donete izmene zakona o pravima boraca, pa su izjednačena prava partizana i četnika. Zatim su usledila još dva zakonska rešenja, zakon o rehabilitaciji iz 2006. i drugi iz 2011. godine. Koleginica Višnja Višnjić podsjetit će nas kojim redom su išle neke od najznačajnijih rehabilitacija. Parlament usvojio je zakon o rehabilitaciji koji rehabilituje sve za koje se utvrdi da nisu činili ratne zločine u Drugom svetskom ratu i njima se vraća imovina. Okružni sud u Nišu rehabilitovao je Dragišu Cvetkovića, premijera Kraljevine Jugoslavije i potpisnika protokola o pristupanju Trojnom paktu. Porodica je odluku čekala 2 godine od kada je Okružnom sudu u Beogradu prvi put podnela dokumentaciju za moralnu i političku rehabilitaciju predratnog političara. Glavni i gotovo jedini cilj spoljne politike Jugoslavije bio je i ostaje sačuvati jugoslovenskom narodu mir i pojačati mu njegovu sigurnost. Viši sud u Beogradu rehabilitovao je komandanta Jugoslovenske vojske u otadžbini generala Dragoljuba Dražu Mihajlovića. Time je poništena presuda iz 1946. godine kojim je osuđen na kaznu streljanjem zbog, kako je bilo navedeno, saradnje s okupatorima. U obrazloženju odluke 7 decenija kasnije navodi se da Draža Mihajlović nije imao pravično suđenje i da je postupak bio politički i ideološki obojen. Sudsko veće nije bilo nadležno da se bavi time da li je Mihajlović ratni zločinac. Rehabilitovano lice Dragoljub Mihajlović Draža smatra se neosuđivanim. A pred Višim sudom u Beogradu nastavljen je postupak rehabilitacije Milana Nedića, predsjednika vlade nacionalnog spasa u vreme nemačke okupacije Srbije. Postupak je nastavljen svedočenjem istoričara Bojana Dimitrijevića. Viši sud u Valjevu rehabilitovao je nekadašnjeg komandanta Gorske garde Kraljevske vojske u otadžbini Nikolu Kalabića i poništio sve odluke o oduzimanju imovine i građanskih prava. Na odluku javno tužilaštvo ima pravo žalbe Apelacionom sudu u Beogradu koji donosi pravosnažnu odluku o rehabilitaciji. Zahtev za rehabilitaciju podnijela je Kalabićeva unuka Vesna Kalabić. Naša obaveza je pre svega prema onima koji su nam donijeli slobodu, ali i prema žrtvama koje su pale od strane tih istih saradnika, okupatora i ratnih zločinaca u Srbiji, da sprečimo dalje urušavanje onoga što se zove borba protiv fašizma. Studija. Poslednja rehabilitacija je rehabilitacija Kalabića. Vi ste učestvovali kao advokat u procesu rehabilitacije Draže Mihajlovića i za Milana Nedića, je li tako? Vas porodice isključivo angažuju ili kako ste bili angažovani u tim postupcima? Postupak rehabilitacije generala Mihajlovića pokrenuo je njegov unuk, ali pokrenuo je jedan broj udruženja. Ta udruženja su u stvari mene angažovala i neki pojedinci, ali ja nisam zastupao porodicu generala Mihajlovića. U slučaju Milana Nedića tu sam zastupao jedne i druge. Kako komentarišete rehabilitaciju Nikole Kalabića u ovom prvom stepenu, pošto je još mogućnost žalbe? Pa vidite, ono koliko ja znam, Nikola Kalabić je streljan posle rata. On je, prema nekoj zvaničnoj verziji, sarađivao sa tadašnjom UDBom u hvatanju generala Mihajlovića, da mu je na osnovu toga pošteđen život, ali da je posle toga, ne znam iz kojih razloga tačno, on streljan. Dakle, to je vansudska egzekucija koja nije dozvoljena ni u jednoj civilizovanoj zemlji sveta. Tako da, bez obzira na optužbe koje mogu biti osnovane protiv njega ili ne, o njemu se moralo suditi. A smisla tih rehabilitacija u sudskom postupku je šta? Da li da se ispravi nepravda koja je učinjena? Da li je isključivo vraćanje imovine porodicama? Šta vi u tom sudskom postupku u stvari dokazujete? U postupku rehabilitacije se dokazuje da je neko lišen života, slobode ili imovine ili bez ikakve odluke ili na osnovu odluke koja nije u skladu sa nekim opštim pravnim principima. Ti opšti pravni principi su principi današnjeg vremena ili su to bili pravni principi vremena kada se to dešavalo? Vidite, sad da razlikujemo to šta znači vreme kada se to dešavalo. Imamo vreme posle rata kada se to dešavalo, što kažete, ako mislimo na ta pogubljenja. Na te procese, da. A imamo standarde koji su uspostavljeni pre rata. Dakle, imamo standarde koji su uspostavljeni, recimo, zakonima Kraljevine Jugoslavije još 29. godine. Dakle, a ti principi i ta pravila su bila u savršenom skladu sa nekim međunarodnim principima, opštim krivično-pravnim principima. Prema tome, tih principa koji su inače generalno bili usvojeni svuda u svetu, se posleratna vlast nije držala. I evo, recimo, jedan od najdrastičnijih primjera je Kalabić, koji je streljan, a ne znate zašto mu nije suđeno za te navodne zločine o kojima se sada govori. Dobro. Izvolite, rehabilitacija Nikole Kalabića. Znači, ništa od toga nije u skladu sa postojećim zakonom o rehabilitaciji, koji je inače katastrofalan. Zakon o rehabilitaciji... Zato što prvi član tog zakona kaže da se mora dokazati da je neko osuđen iz ideoloških, političkih, nacionalnih ili verskih razloga. U nijednoj odluci o rehabilitaciji nije utvrđena prva činjenica, pa se kasnije utvrđuju druge stvari. Znači, oni su osuđivani. Ne kažem, dobar deo je možda i nevin stradao, ali kod ovih slučaja su, ne zato što su bili ideološki, politički ili neke druge razine, nego su bili zločinci. To je bio osnov suđenja tada. Dobro. A standardi koji su bili 29. godine važili su i za njih, i za Kalabića i za Zeku Drenjanina, koji je također pravosnažno rehabilitovan. A raspiti se ko je taj čovjek. I dalje, ko već meni dolazi na sto, koja je rehabilitacija, od kojih mi ih muka. Imate popis zločina, ubica, ko je ubijen, na koji način je ubijen, opljačkan, a onda sud Srbije to rehabilituje. Svašta papir može da trpi, ali je istina jedna, činjenicu jedne i ovo je sramota što smo doživjeli da nakon 70 godina stavimo na snagu poraženih u Drugom svjetskom ratu. Imali, znam i kroz posao imao je... Vi ste direktor Agencije za restituciju. Dakle, posle sudskih presuda kojima su ljudi rehabilitovani posle Drugog svjetskog rata, vama dolaze u agenciju zahtevi za vraćanje njihove imovine ako im je oduzeta u tom procesu. U mom zakonu koji ja primenjujem postoji jedan član koji se zabranjuje vraćanje imovine onih ljudi koji su bili pripadnici okupacionih snaga. Kvislinške informacije i po svim međunarodnim aktima, naravno i strane informacije koje su bile ovdje, su pripadnici okupacionih snaga. Ali kako ako je sud doneo presudu da je neko rehabilitovan? Oni donose odluke da jednostavno standardi suđenja nisu bili u skladu sa tadašnjim pravilima. Bez nekih, da kažemo, dobrih obrazloženja. One presude koje su pravosnažne, one mogu biti date na uvid u javnosti. Ja ću vam dati sve one pravosnažne, znači koje su pogodne i za komentarisanje, nepravosnažne nisu, da vidite kako to izgleda. Šta hoćete da kažete? Pa da vidite, kad piše rehabilituje se, onda u obrazloženju spisak i način izvršenja zločina. Ili ako uopšte poznato kod Zeke Drenjanina, koji je bio najveći zločinac, inače predratni polukriminalac, vlasnik javne kuće u Obrenovcu, sve su ovo javno dostupni podaci, da ne bude Klevićem nešto. Onda se on, koji je zločinio prvo u Istočnoj Bosni, pa došao ovde, rehabilituje i proglašava svi kažu da je ovo suštinski se dokazuje da samo nisu bili poštovani standardi suđenja. To su budalaštine. Suština ove rehabilitacije zapravo se dokaže da je on nevin. A iza toga stoji rehabilitacija zapravo te politike koja je šizofrena, jer 70 godina unazad pokušavate nešto što je dogodilo da ispravite u drugom svetlu. Sa tim stavom, sa tim načinom razmišljanja, vi ne možete doći dalje 200 km od Beograda, a da vas ne bude sramota. Evo bio Meho Omerović. Sa ovim stavom idite do Novog Pazara u Srbiji, to je 200 km, probajte dojete negde van. Bilo gde u Evropi, Evropa je zasnovana na antifašizmu, 9. maj, dan Evrope, i tu priču ne možete pričati nigde. Možete ovde po kafanama. Ali van toga ne. I problem ovoga je što svi naši političari, kad odu, ja to dobro znamo, jako imam dobre kontakte s međunarodnim čimbenicima, moraju to da objašnjavaju. Jer mogu da shvate procese... Zašto naša zemlja pokušava da se izvuče iz tabora zemalja pobednica nad fašizmom? A pritom neke druge zemlje, da ne pričam koje, koje su imale strašnu ulogu u Drugom svjetskom ratu, koje nisu imali ni govora o antifašističkoj borbi, koje su masakrirale stotine hiljada ljudi, se stavljaju, Bože moj, na poziciju antifašističke borbe, a Srbija koja je dala ogromne žrtve, pobedila u Drugom svjetskom ratu, ne Srbije, nego i cijela Jugoslavije, pobedili u tom Drugom ratu. Da li je bilo ideološki zastrljena, bilo je naravno, ali ništa manje nego u Francuskoj. To će kolega Stojičar kaže. Šta je u Francuskoj bilo kada je došao De Gaulle? Znači, posmatramo Drugi svjetski rat, desetine miliona žrtava, stotine miliona unesrećenih i pokušavamo to da smestimo, da izvučemo iz celog konteksta i da smestimo u neki birokratski postupak. Znači, ovo nije suđenje, to je više neki vanparnični postupak. Jer da ima suđenje, izvinite, saslušali bi potomke žrtava. Potomke žrtava. Kalabić, ko će? Ja mogu da se nadovežem samo na ovu Francusku, pošto ste sada pomenuli Francusku i mislim da je Francuska stvarno dobar primjer kako treba da gledamo na svetu i mislim da je to, na primjer, dobar primjer i kako treba se ponašamo u svim ovim stvarima. Zato što, jel da, mi želimo da budemo deo evropske civilizacije, želimo da uzmemo evropske zakone i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da su tu napali tu jednu malu grešku koja ne verujem da je slučajna, to je da su, na primjer, četnici sad bili neke okupacione snage ili da u Francuskoj nekome morate da objašnjavate zašto je rehabilitovan Dražen Mihajlović, što mislim da nije tačno. Za Kalabića morate da objašnjavate i ja mislim da Kalabić uopšte nije ni rehabilitovan. Dakle, njega nije, to je stvar koju može da uradi istorijska nauka. Nemate... Znači, neće katedra za istoriju, niti nijedan istoričar tamo da kaže bilo šta drugačije o Kalabiću. Neće se Kalabić naći kao bilo kakva pozitivna ličnost u bilo kom udžbeniku. Ali mislim da ovdje jeste to vrlo interesantno pitanje. Na primjer, vi u Francuskoj imate situaciju da ljudi, ja mislim da ovdje treba razdvojiti rehabilitaciju od restitucije i da je to u stvarnom... Pa ne, ali i kad pričamo o tome, ja mislim da je ovdje... Da, razvojna, ali vama su poslali zahtjev za restituciju. Ja mislim da je ovdje imovina bila glavni cilj. Dakle, mi sada... To je još gore. Šta mi želimo sada? Znači, mi želimo da zabranimo unuci Nikole Kalabića da ona pokreće neki postupak. Ja imam očaj da ovdje cela država raspravlja sa jednom ženom. Dakle, zašto ona nema pravo da podnese bilo šta ili da misli da je oštećena ili da misli da je možda njena majka učestvovala u toj imovini na ovaj ili onaj način. Dakle, u Francuskoj, samo da vam kažem, pošto ste pomenuli, dakle, u Francuskoj su ljudi koji su streljani imali pravo na penziju. Dakle, ne na svoju imovinu, nije im oduzeta imovina. Pa Petain je, znači De Gaulle, kad je dobio smrtnu kaznu, on je preinačio to u doživotnu robiju. Dakle, ako mi idemo u Evropsku uniju, ukoliko želimo da pratimo evropske civilizacijske vrednosti itd., mi trebamo da se dogovorimo oko nekoliko ključnih stvari, a da naravno istoričarima ostavimo. Niko ne može da te rehabilituje u sudskom procesu i nije, i sad to jeste to jedno izjednačavanje da ćemo mi da izmešamo sve. Ovi sudski procesi tako izgledaju. Vi sad imate na slici Milana Nedića, Kalabića i Dražu. Potpuno nespojive stvari. Dodajte i ostalo. Potpuno nespojive stvari, zato što ako pogledate na ovoj slici šta je rekla istorijska nauka, rekla je potpuno drugačije za svu trojicu. Dakle, ovaj desno je bio zločinac, ovaj u sredini je bio prvi gerilac u okupiranoj Evropi i ovaj je bio Kvisling ili nešto manje od Kvislinga, pošto nije bio oduševljen, znači bio je saradnik okupatora. Nije u Evropi, na Balkanu. Sebi u bradu je bio, govorio da je nezdovoljan. Evo, gospodine Radanović. Ova trojica su se sastala 12. augusta 1944. u selu Ražana, pored Kosjerića. Dan pre toga Kalabić je u Topoli zajedno sa Račićem i Neškom Nedićem sklopio sporazum sa predstavnicima Nemačke komande za Jugoistok na osnovu sugestija Draže Mihajlovića i na osnovu tog sporazuma četnici u Srbiji, odnosno jugoslovenska vojska u otadžbini, je definitivno odlučila da stane na stranu nemačkog okupatora. Od tad pa do kraja nemačkog prisustva u Severnoj Bosni gdje su se evakuisali četnici iz Srbije krajem 1944. Jugoslovenska vojska u otadžbini ne vodi oružanu borbu protiv nemačkog okupatora, a to je skoro godinu dana. A i pre toga augusta 1944. postoji čitav niz primjera vojne kolaboracije Jugoslovenske vojske u otadžbini, uključujući i Kalabićeve četnike, a to je također bilo, odnosno naročito bilo karakteristično za neke druge delove Jugoslavije gdje je bila aktivna jugoslovenska vojska u otadžbini, pogotovo Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Dalmacija i tako dalje. Kad je reč o ovoj rehabilitaciji Nikole Kalabića, ona je naravno skandalozna i složio bi se sa gospodinom Sekulićem, to je još jedan primjer skandaloznih rehabilitacija na osnovu skandaloznog istorijski i pravno neprihvatljivog zakona o rehabilitaciji. Nikola Kalabić je bio osoba koja je bila nosilac terora jugoslovenske vojske u otadžbini u Šumadiji. Naročito od kraja 1943. godine kada on lično zapravo diriguje obim i intenzitet terora kao glavni komandant Korpusa Gorske garde. To su 4 brigade pod njegovom komandom. On je znao ili morao da zna za sve oblike masovnog nasilja, klanja staraca, žena, ubijanja celih familija, paljenja velikog broja kuća, pljačke, batinanja seljaka koji su se protivili verbalno četničkom nasilju. On je za to sve znao, a postoje dokazi za pojedine zločine da ih je lično naredio. Recimo, 25. decembra 1943. godine u selu Kopljari pored Aranđelovca ubijeno je 22 meštana, od toga je bilo 6 ili 7 žena, 2 devojke od 16 godina, 19 ili 20 ih je zaklano, ostali su streljani. Dan pre toga je Kalabić bio u tom selu, naredio komandantu 1. bataljona Orašačke brigade Korpusa Gorske garde Radojku Milosavljeviću da te ljude pobije. Šta se desilo? To je prvi takav primjer masovnog terora u Šumadiji i centralnoj Srbiji. Dakle, okoli se selo, sazovu se nasilno svi seljani na zbor. Pri tome se izdvoje porodice koje su partizanske ili simpatišu partizane i zatim se odaberu oni koji će biti ili batinani ili klani. Najčešće su Kalabićevi gardisti ubijali klanjem, kad je reč o ubistvu civila. I odvedeni su ti ljudi, njih oko 100 je odvedeno prema selu Markovcu, potom je oko 70 pušteno, zaprećeno im je da ne sarađuju više sa partizanima, 30 je odvedeno na klanje, nakon klanja 20, ovih 10-ak je pušteno, imamo njihova svedočenja nakon oslobođenja gdje oni svedoče o tom stravičnom iskustvu i također imamo Kalabićevu depešu Draži Mihajloviću od 29. novembra, odnosno decembra 1943. godine gdje kaže da je lično naredio taj pokolj. Dražen Mihajlović je znao za to, ništa nije preduzeo da ga sankcioniše, niti je Kalabić bilo šta preduzimao da sankcioniše njemu potčinjene oficire, komandante ovih brigada i bataljona po Šumadiji, koji su činili zaista teška zverstva. Najmasovniji zločin u kome je participirao taj korpus jeste poznati zločin u selu Drugovcu 28. aprila 1944. kada je jednom danu stradalo 72 ljudi, ispaljeno 120 kuća. Tu su još također participirali i delovi Avalskog i Smederevskog korpusa, ali Kalabićevci su najviše bili involvirani u taj zločin. Nikad u istoriji ove zemlje nismo imali situaciju da jedna vojska koja se naziva srpskom, da u jednom danu spali 120 kuća u nekom srpskom selu, pogotovo ne u Srbiji, i da ubije 70 seljaka. To nam je ostavio u nasleđe Nikola Kalabić. Rehabilitovati takvu jednu ličnost, to je sramota. A na tom suđenju, na Višem sudu u Valjevu, nije bilo reči o ovome o čemu sam ja malo pregovorio. Zašto nije bilo? Zašto istoričari koji su pozvani da svedoče na tom sudu nisu o tome govorili? A koje svedoče od istoričara? Istoričar Bojan Dimitrijević, naučni saradnik Instituta za savremenu istoriju iz Beograda. Nije bilo, koliko je meni poznato, nije bilo reči o ovim zločinima. Rehabilitovati Kalabića, koji je također ostavio i krvav trag na području Valjevskog kraja, iako manje krvav nego u Šumadiji, je nešto što je apsolutno skandalozno i neutralisati, odnosno proglasiti nevažećim odluke Zemaljske komisije za utvrđivanje zločina okupatora i njihovih pomagača, pri čemu je selektivno su odabrane određene odluke, a čitav niz drugih odluka koje također postoje u arhivima, neke su i štampane, su jednostavno ignorisane. To je jedan potpuno selektivan pristup, nenaučan i pravno i istorijski nedopustiv i ne razumem zašto je uopšte to sudsko veće to učinilo. Mislim da tu postoji neka politička sugestija sa vrha, nemam naravno dokaze za to, ali ne bi me čudilo da postoji. Dajte da pogledamo reklame pa ćemo da nastavimo razgovor. Sam ja videla reklamu za nedeljnik sa Milanom Stojadinovićem na naslovnoj strani. To je sabotaža Lalićeva, ali o tome ćemo drugi put, jel? Da, da. Pa mislim, ne znam, plaćena je sve. Dobro. Vi ste htjeli da dodate nešto? Da, upravo da se nadovežem na ovo što je rečeno, na sve ove grozne stvari koje smo čuli o Kalebiću. Pa ja bih htio da kažem da nisam istoričar, pa neću u taj prostor da ulazim, ali ni u jednoj zemlji sigurno nije moguće da prvo ubijete čoveka, pa onda sve ovo iznosite protiv njega. Znate, to nije jednostavno civilizacijski u redu. Nije u redu, ako imate već takve činjenice i takve dokaze, da mu ne sudite na osnovu tih činjenica i dokaza, da mu omogućite da se brani, da kaže da li je to tako ili nije tako, pa onda na osnovu toga da ga osudite ovako ili onako. Sada se baviti time, kad prvo ubijete čoveka, pa posle toga govorite šta je on sve uradio i koje grozote je navodno vršio. Dobro, Draža Mihajlović imao suđenje, je li tako? Ali vi ste i to suđenje osporili. Da, hoćete da vam kažem ukratko zašto. Ali kratko, da. Evo, vrlo kratko. Njegova presuda je doneta pre nego što on je uhvaćen. I to je javno rečeno. To je rekao ministar inostranih poslova tadašnje DFJ, da će on biti osuđen na smrti streljan. To je rekao javno i to je rekao pred... Dobro, to što je rekao ništa ne znači. Je li on imao suđenje, fer ili nije? Kako mislite? Pa danas kažu ovaj će da završi na vešalima, ali to ne znači ništa. Samo nešto da vam kažem. Pa to je ono zbog čega je u stvari i traženo i donošeni su ovi zakoni. Odnosno i zakon o rehabilitaciji, da se isprave te stvari koje su nepojmljive za civilizovanu zemlju. Po uzoru na koje zemlje je taj zakon donet? Koje? Taj zakon o rehabilitaciji je donet na osnovu zaključaka i rezolucija Saveta Evrope. Mi smo jedina zemlja u Evropi koja ima takav zakon. Čak ni Ukrajina ili neke druge zemlje postsocijalističke poput Mađarske, Hrvatske, koji su još radikalnije u reviziji od našeg društva, one nemaju takav zakon. Da, oni su odlukama parlamenta to uradili i nisu išli na pojedinačne slučajeve. Da je taj zakon i da ti procesi jesu doneti da se te istorijske ličnosti koje su bile negativne, koje su imale negativnu istorijsku ulogu, proglaše nevinim. I da se proglase žrtvama i da oni koji su ih osudili i da ta država koja ih je osudila se proglasi zločinačkom. To je cijela poenta toga. A priča, da li je... Mislim, ne znam o čemu pričamo sad. Čekajte, ne možemo zbog javnosti, ne zbog mene, ne zbog nekoga. Vi kažete ovako, vi odmah sklonite sve te zločine ovako sa strane. Kaže, dobro to, ali ne, ovo je suština. Ne, nije to suština. Suština je zašto ubiti prvo čoveka, pa onda govoriti o njegovim zločinima, navodnim zločinima. Nije suština ubijeni ljudi. Masakrirani, sa imenima, s podacima. To nije suština. Izvanredno. Ma pustite to. Pustite to. Iziđite pred sud pa i iznesite protiv njega. Ne može sud da govori da odlučuje o istoriji, već istorijska nauka. Ne. Kao što ni istorijska nauka ne može odlučivati o sudskim postupcima. Ne može donositi presudu. Da li je tačno što je kolega Stojić rekao? Je to tačno ili nije? Je tačno ovo što ove podaci? Tačno. Otkud ja znam da ne? Ne znate su tačni. Kako ja to mogu da znam to si izve? Ne znate su tačni, a znate su netačni. A čekaj, ajte, vi ste pravnik. Ajde na ovo da pođemo. Treba da budem pravnik, treba da budem samo dovoljno pismen i da čujem da govorim. Izvanredno. Pa recite mi, da li je ispravno ove podatke izneti optuženom i reći ti si uradio to, izvoli, brani se. Reci je li to tako ili nije tako. A mi prvo ga ubiti, pa onda mu iznositi. Govorimo o post-mortem rehabilitaciji toga čoveka. O tome se govori. A onda se rehabilituje njegova dela. A ne da na način... A kako se pravnički može rehabilitovati neko kome nije ni suđeno? Recimo, Gering nije završio suđenje. Ali Kalabić je suđeno. Nije ni Hitler suđeno. Pa šta je onda rehabilitovano? Čitajte zakon. Upravo oni koji su lišeni života bez ikakve odluke, oni se rehabilituju. Pa ne možete za nekoga reći taj zločinac ubi ga. Zakon kaže, ako se dokažete, prvi stav zakona, katastrofalno, ali i to se ne poštuje. Prva stvar, a onaj ko tvrdi, taj dokazuje. To je opšte pravilo. Treba dokaže da je osuđen na kaznu, da li smrtnu, da li lišenja slobode, iz ideoloških, nacionalnih, verskih ili političkih razloga. To je prvi stav, to morate dokažete. A ne da li je neko kažnjen zato što je vršio ratne zločine. Da li bi to značilo da će sutra neko da pokrene proces za rehabilitaciju Aleksandra Lera i njemu se... Otkud ja znam? Što mene pitate šta ja znam? Po sličim uslovima. Aleksandar, zašto bi mene bilo briga? Neko ko je bombardovao Beograd ne bude briga da li će biti kako? koji je uništio Narodnu biblioteku Srbije. Evo, Veljko, izvolite. Da vam bude baš briga za to. Pa on je osuđen, Aleksandar Ler je osuđen. Ali kažete da vas je baš briga da će biti rehabilitovan. U tom istom sistemu, po tim istim zakonima. Da neko traži njegovu rehabilitaciju, niti ja mogu da odlučem. Ali mogao bi biti po principu Draže Mihajlovića rehabilitovan. Ne znam. Da, izvolite. Ja mislim da je to, znači samo da ne imputiramo sada da je istorijska nauka to rešila. Znači sve što ste vi rekli je tačno i mi ne možemo sada ulazimo u te rasprave. Dakle, nije rehabilitovan. Dakle, ne postoji ozbiljan istoričar, ne postoji katedra za istoriju koja će da rehabilituje Nikolu Kalabića, ali je ozbiljna istorija i danas ja sam pozvao neke moje prijatelje. Oni kažu da osim Dubravke Stojanović koja delom, znači to su najuvaženiji ljudi, jel da, u zemlji, osim Dubravke Stojanović, niko više ne imputira da su saradnici okupatora bili četnici. Dakle, vi ste sad pomenuli taj... Kako su bili? To je svetska nauka i jugoslovenska nauka je dokazala već pre nekoliko decenija. Ako mogu samo završiti. Dakle, vi imate, svetska nauka je to dokazala, ali imate kod Draže Mihajlovića da 1944. godine dobija najveće odlikovanje američkih saveznika. Znači da nisu bili kolaboracionisti. Ako mogu samo završiti. Dakle, imate ruske naučnike, petoricu najvećih istoričara. Mi smo tražili šestog da kaže nešto sa druge strane, koji kažu danas totalno imaju drugačiji pogled na Dražu Mihajlovića, oslobađali su grad sa njima. Dakle, koji je to fašista je oslobađao grad? Koji grad? Pa Kruševac. To nije tačno. Nisu oslobođili četnici Kruševac, nego su se Nemci povukli. A nekoliko nedelja pre toga su četnici i Kiserović je imao štab u Kruševcu dok su Nemci boravili u tom gradu. Nemci se povlače iz grada. Kako su Amerikanci dali najveće svoje odlikovanje sa generalom Černikovskim? Kako je De Gaulle dao? Zbog hladnog rata. Pa i partizani su 750 pilota. Mogu ja samo nešto? Što je De Gaulle dao? Ali mogu samo da vas pitam. Kakav hladan rat? Ko se vide u Zagrebu? Da li je na višem nivou u Zagrebu bilo... Znači, pominjete taj sastanak u Divcima koji nije, uopšte nije nikakva tajna. Ne u Divcima, nego u Ražani, da. Dobar, ali ko se u Zagrebu video? Velebiti Đilasu se videli sa Nemcima i za malo napravili sporazum. Kako to vezima se sa ovim ljudima? Nije bilo nikakvog sporazuma, nego je dogovorena razmjena zarobljenika. Gde? U Zagrebu dogovorena. Koga je slao Draža Mihajlović dva puta u proleću 45. u Zagrebu? Ma čekajte... Početkom aprila slao je Račića i Neška Nedića da se sastanu sa Aleksandrom Lerom, a sredinom aprila slao je generala Đukića koji se sastao sa Antom Pavelićem i Maksom Luburićem. Šta je to? Zašto se to ne spominje? A stalo se spominje u martovskoj pregovori 43. godine. Zato što su na najvišem nivou vođeni. Pa i ovo je najviši nivo. Ko je najviši? Neško Nedić najveći nivo. Pa Koča Popović, Đilas i ovaj Velebit. Račić je bio jedan od najznačajnijih komandanata. Ako može samo bez prekidanja, mislim, ja nemam uopšte neku želju da se svrstavam tu na bilo koju stranu, niti bi ikad prebrojavao to, niti mi to sad... Ali jeste to linija, ta crvena linija, Veljko, to jeste ta linija gde govorimo... Ali čekajte, crvena linija da je u školi za 4. razred u kojoj ide moja ćerka stoji da smo u Drugom svetskom ratu imali 2 pokreta otpora. Dakle, to je istorijska nauka rešila. Vi sad ovde nemate istoričara i vi ste tu superiorni odnosno na nas, ja to pričam kao analitičar. Dakle, vi u udžbenicima to imate. Nisu voljni bili da brane ovaj stav. Ok, ja vam samo kažem... Ako su pisali revizionisti, onda normalno imamo to što ćemo govoriti. Kako je moguće da na katedri za istoriju imate samo jednu ženu? Ajmo samo još koju stvar da kažem. Branko Petranović pre 30 godina kaže da je to bio antifašistički pokret. U vojnoj enciklopediji koju ja imam kod kuće, a imate i vi, Francisco Trgo, najveći hrvatski istoričar, kaže da je to bio antifašistički pokret. Bilandžić, najveći hrvatski istoričar, kaže u Nedeljom u 2 u emisiji Draža se ne može gledati kao fašist, antifašist, već kao srpski hegemon i tako dalje. Ali nije bio fašista. Ali nije bio ni antifašista. Četnici sebe nikad nisu deklarisali kao antifašisti. Oni jesu bili antiokupatorski pokret u pojedinim momentima rata, dužim ili kraćim. U pojedinim momentima rata, dužim ili kraćim su sarađivali sa okupatorom. I sa italijanskim i sa nemačkim. To su činjenice. Međutim, četnici sebe nikad nisu deklarisali kao antifašisti, niti u četničkim dokumentima imate taj termin. Oni su se borili protiv nemačke vojske, kako je antifašisti. Nisu se oni na ideološki pokret i nastali su kao antiokupatorski pokret. Međutim, u pojedinim momentima rata su izuzetno aktivno sarađivali s okupatorom. Od leta 1944. do kraja rata konstantno. To je činjenica. Draža Mihajlović je za to bio odgovoran. I za to je osuđen 46. godine. Samo da se mi razumemo. 1944. godine on se borio protiv komunista, pre svega. Pa naravno, borio se pre sve, pa protiv komunista se borio. I protiv partizana. Protiv partizana, da. Dobro, nisu svi partizani bili komunisti. Bili, ali su bili vođeni od komunista. A šta je sa... Tako je izvođena socijalistička revolucija. On je bio protiv toga. Do 44. godine. Gde god hoćete. Imate pre svega u južnoj Srbiji na području Toplice i Leskovačkog okruga. Recimo, tu nije prestao oslobodilački partizanski pokret ni nakon pada Užičke republike. Postoje manje grupe i u Šumadiji, recimo u Vojvodini nemate četnika, imate samo partizane. Partizanske jedinice iz Srbije napuštaju Srbiju nakon pada Užičke republike i odlaze u Bosnu. Formiraju se 3 partizanske brigade, pretežno sastavljene od srbijanskih partizana, 1., 2. i 3. proletarska, i konstantno 2 godine u Bosni vode teške krvave borbe protiv ustaša i Nemaca. Istovremeno u Srbiji Draža Mihajlović krajem decembra... Gdje vode borbe te krvave teške? Molim vas. Širom Bosne i Hercegovine imate samo Neretvu i Sutjesku. Mislim, to su notorne činjenice koje biste trebali znati. Molim vas, na Neretvi i Sutjesku oni beže iz obruča. Oni beže iz obruča, oni ne vode nikakve borbe. Desetine gradova u Bosni i Hercegovini koji su partizani iz Srbije oslobodili u saradnji sa crnogorskim i bosansko-hercegovačkim partizanima. Ako vam to nije poznato, ne znam o čemu pričamo. Izvolite, Veljko. Pošto mislim da ovo nisu, dakle, istorija, naša istorija, i to svako može da pogleda, mislim da govori nešto drugo, ali samo ako mogu vratim oko Geringa, pošto mi je ta priča za rehabilitaciju genijalna. Oko te priče koja je tačno, rekao mi je profesor Čedomir Antić, mi je ispričao tu priču. Znači imate jednu porodicu koja možda najbolje opisuje ovo šta se dešava kod nas. Dakle, imate neku porodicu u Leskovcu, da je bio, mislim da je Leskovac, da je bio, čuveni su bili pekari, bogati su bili. I kako se završavao rat, pošto je sada neki glavni komandant UDBE bio zaljubljen u pekarovu ženu, ovaj je shvatio šta će da se desi, dakle istinita je priča, poslao je svog sina kod nekih rođaka u Švajcarskoj. Komunisti kad su došli njega su ubili pošto je pekao hleb. Hleb je pekao Nemcima, evo kratko ću. I majka se kasnije ubila i tako je jedna tragična priča. I on sedi 20 godina kasnije, postaje čuveni stomatolog, dolazi jedna žena kod njega, on krene da je vadi karton i ona se predstavi kao Gering. On se zbuni. Ona njega pogleda, kaže, zbunilo vas je moje prezime. On kaže, pa da, Gering kao. Ona kaže, Gering je moj otac. I sad on kaže, pa nemate nikakav problem što je Gering vaš otac. A ona kaže, znači, to je Evropa i civilizacija u koju mi treba da idemo. A ona kaže, a zašto bi ja imala problem? Ja sam ja, a on je on. I on je odgovorio za to svoje. I na to on vraća priču. To nije civilizacija, to je anticivilizacija. U Nemačkoj nakon Drugog svjetskog rata postoje kontinuitet elita. Treba pobiti decu, svih. Ne to, nego kontinuitet nacističkih elita u sudstvu, politici, prosveti, vojsci, policiji. Do 60. godina. Do kraja 60. godina. Tada je tek otpočela denacifikacija u zapadnoj Nemačkoj. U istočnoj Nemačkoj je ona otpočela 45. godine. Takve stvari nisu bile moguće u istočnoj Nemačkoj. I opet mi niste dali da završim. Da je on rekao njoj, kad je ona ustala i otišla, on je rekao, pa vidite, zbog vašeg oca je poginuo moj otac koji je samo njemu pekao hleb 2000 km odavde i cela moja porodica. I mislim da je to cela suština te priče. Ovo je priča gospodina iz Bojevca. Njegov otac je bio industrijalac, nije bio iz Leskovca. Ovo je nevezano, da, razumem. Dobro, ali to jeste da se mi godinama sad raspravljamo oko toga. Vi ćete sigurno se složiti kada su neka imena u pitanju da zaista takvi ljudi ne mogu biti rehabilitovani u jednoj civilizovanoj zemlji. Ali taj međaš jeste Draža Mihajlović i jeste ta priča iz potrebe ljudi u Srbiji da pokažu da su bila 2 antifašistička pokreta, da je veliki broj ljudi u Srbiji bio protiv fašizma, kao da je mala činjenica to što je Srbija jedna od retkih zemalja u Evropi, da kažem tadašnja Jugoslavija, imala tako snažan pokret koji nisu imale druge zemlje, ni u istočnoj Evropi, da ne spominjemo Francusku i slično. Možda ukrajinski partizani tamo. Imali su Poljaci i Ukrajinci. Pa se sada odriču svoje narodne vojske. Pa ne treba mi da se povedemo za... Naravno. Nama je malo što imamo Nedića i Ljotića, nego moramo sve da stavimo u taj koš. To je tačno. Postoji istorijska odgovornost, postoji komandna odgovornost. Draža Mihajlović je imao i komandnu odgovornost. Dakle, njegova vojska je više pomogla nemačkom okupatoru nego Nedićeve oružane snage. To je činjenica. Spašavanjem američkih pilota, što? Nego spašavanje nemačkih vojnika. Hoćete da vam objasnim kako? Tako što štite bokove nemačkim jedinicama koje se povlače iz Grčke preko Sandžaka i istočne Bosne. I gdje se povlače se na ratištu u Panoniji, odnosno na Sremski front. I Jedinč dobio najveće odlikovanje posle toga i danas ruska nauka. Da li ovo tačno nečeš? Da li ovo tačno? To ne može da neutrališe činjenice da su Stanicu Draža Mihajlovića sarađivali sa nemačkom okupacionom silom. O tome najbolje svedoče nemački izvori koje, naravno, revizionisti, domaći revizionisti prećutkuju i ignorišu. Oni koji su doktorirali na temama iz istorije ravnogorskog pokreta su jedva zavirili u te nemačke dokumente i ne poznaju ih uopšte. Branko Petranović, tako? Pa Branko Petrović nije bio stručnjak za vojnu istoriju. Da, zašto se smijete? Kako, pa dobro, znači sa marksističkog stanovišta napada Dražu Mihajlovića, ali mu nikad ne priča ovo što vi pričate danas. Branko Petrović nije bio stručnjak za vojnu istoriju. I Branko Petrović je imao više faze. Evo, mi ne znamo, ajde kažem da ne znamo. A vojna enciklopedija? Čekajte. Ajde, ne znam. Ali ja bih morao dokažem da ovo nije tačno. A šta da nije tačno? Da, ali ja nisam istoričar sada pričamo jednu pojednu stvar. Kolega rekao da mi pokušamo da razumemo društvo i potrebu društva današnjeg. 35 drugih profesora univerziteta, katedri za istoriju, osim Dubravke Stojanović, kažu potpuno su... Koji 35? Koji 35? Izvinite. Koji 35? Kažete koje je to ime? Procenta svih. Koje je to ime? Možda i 200. Jer ja sam zvala ovu emisiju istoričara. Pa da. Jesu. Ne može se prošlost izmeniti. To je to budalaštvo. Što je problem reći da je bio zločin? Ona će biti takva kako je. Zašto? Vi meni ispravite... Pa naravno da nije. Ako grešim. Ako mogu samo nešto da kažem. Samo da dodam dve stvari. Baš u vezi Kalamnića. I to nikad. To sam prošli put rekao u vašoj emisiji. Znači, kao da imate problem čim je međunacionalna stvar. I posle je mene zvao Meho Omerović i dugo smo pričali, mi smo i prijatelji, znamo se odmah. Da, šta? A posle tog zločina u Fortunu, znači to je najveći četnički zločin. Pa dobro, četnički. Posle tog zločina je Draža Mihajlović naredio da se odgovorni za to streljaju. Postoji čitav niz zločina, recimo, februara 1943. godine. To je činjenica za jednog oficira, za Sergeja Mihajlovića. Za druge oficire nije činjenica. Postoji čitav niz zločina etnički motivisanih o kojima ste malo presugerisali. U Zapadnom Sandžaku i u Podrinju februara 1943. godine to je operacija Jugoslovenske vojske u otadžbini koju je Draža Mihajlović naredio i koja je rezultirala klanjem nekoliko hiljada civila, pretežno žena i dece. Postoji spiskovi po opštinama, za Pljevlja, Priboj, Višegrad, Čajniče i za deo Fočanske opštine. Većina tih žrtava su žene i deca. U pojedinim opštinama polovina su deca. A ko su oni drugi? Koji drugi? Većina, oni drugi. Su muškarci, starci i tako dalje. Aha, nije bilo vojske tu. Dakle, u Pribojskoj opštini polovina žrtava su deca do 15 godina starosti. Druga polovina posla. Draža Mihajlović je naredio što vojno... A što preskačete to? Ko je druga polovina? Znači, vi upravljate što su bili ove ljude, jel? Ne, nego pitam ko je druga polovina. Samo pitam. Žene, deca, starci i najmanje muškarci. Pola ljudi civila, bilo šta je sa drugom polovinom. Vi čitali Milovana Đilasa koji priča novinaru kako se ne stidi toga što je prek on lično, znači dečake. Ste čitali? To je zločin. Da li vi mislite da danas... To je zločin. Ovo što smo rekli... Ali da li je odgovor, Aman Veljko? Da li je odgovor? Pobili su polovinu stanovnika, šta je za ovom polovinu? Nisi njega nikovi. On kaže građanski... Ta druga polovina je svi njih pobili ili nisu i ko su. A zašto to pitate? Nije mi jasno. Pa zato što to preskače. Ja mislim da radi muslimanima... Preskačete da kažete da je to vojska bila. Pa ko preskače? Ja ne preskačem da kažem da su ubili pola dece, žene, starce i deo muškaraca koji su nosili oružje. Zašto bih ja to pričao? Ne, malo pre ste rekli starci. Pa da, važno je zločin nad civilima, a ako je bio sukob oružani nije... A vas očigledno ne uzbuđuje što je polovina dece. Ali vas ne uzbuđuje šta je radio Milovan Đilas. Šta se to vas tiče, šta mene uzbuđuje ili ne uzbuđuje, kakve to veze ima? Da li Milovan Đilas, dakle, koji je jedan ogroman intelektualac, mi smo objavili tu prepisku, pošto smo tražili tu prepisku kada je izašla i Nevena Tadić nam je dala kako mu piše Ljubomir Tadić. Evo, objavit ćemo, ne znam da ste počitali u Nedeljniku, pošto je, znači on je ostao živ jer je imao 16 godina, celu porodicu mu je pobio Milovan Đilas. Pa njegov sin je jedan od najvećih intelektualaca danas u Srbiji. Pa šta je tu sporno? Pa, a šta je sporno da unuka Nikole Kalabića traži bilo kakva prava za svog deta? Nije sporno da traži, meni da će bude sud da rehabilito, nije sporno da ona traži, to je normalno. Traži šta god traži, njena stvar. Mi svi raspravljamo samo sa njom. Draža Mihajlović i Nikola Kalabić su mrtvi 70 godina. Mi pričamo o unucima, o naslednicima, o deci. Ne pričamo, nego pričamo o njima. Pričamo o odnosu prema prošlosti, prema našoj tragičnoj prošlosti iz vremena nacističke okupacije. Zašto se narodno taj rat svodi isključivo na građanski rat i samo se priča o tome da je bio građanski rat između dve ideološke struje. Kao da Nemaca nije bilo. Kao da Nemci nisu okupirali zemlju, kao da nije postojala NDH, kao da nije Treći rajh bio u Banatu, kao da nije Bačka bila pod Mađarskom. Kao da nije bilo 6 logora u Beogradu za vreme okupacije. Jedini glavni grad u Evropi koji je imao konclogore i u koji su bili puni našeg stanovništva, Jevreja, Roma i pre svega Srba. Ko je punio te logore? Pa između ostalog Nedićevci, Ljotićevci, ali i legalizovani Ravnogorci. Krajem 41. i početkom 42. godine. Uzeli zvanice da piše dražista pa komunista. Ne govorimo o tome. Govorimo o kraju 41. početkom 42. godine kada su legalizovani Ravnogorci, četnici Draže Mihajlovića, pohapsili nekoliko hiljada ljudi u zapadnoj Srbiji nakon pada Užičke republike, predali ih Nemcima, nakon čega su ih Nemci logorizovali dobrim delom na Banjici i nakon toga streljali ili deportovali u razne logore sve do Norveške. Naravno da je bilo četnika na Banjici, a to uopšte ne poričem, to je apsolutna činjenica. Ne da ih je bilo, nego ih je bilo više nego komunista. Da li vam logika kaže, znači samo dva pokreta koje postoje, dakle partizani su mogli da pobede samo četnike ukoliko bi pao Hitler i da osvoje vlast. Dakle, to je bila bitka za vlast i potpuno je normalno da su se kasnije kriminalizovali četnici. Pa rad se dešava u Bosni i u Hrvatskoj. Protiv okupatora pre svega. Zatim i borba za vlast. Nije bila borba za vlast. Prvo borba za vlast. Prvo socijalistička revolucija. Pre svega borba protiv okupacije. Ali samo vi ne možete da... Jesu, baš znali ljudi polako. Još nisu znali, baš su znali ljudi da za ideologiju seosko stanovništvo Krajine, Bosanske, Like, Dalmacije, Crne Gore, nisam završio. Ma kakvi, oni su krenuli sa svojom slobodnom volje. Ma pusti, to je primitivna priča, to je smješna priča. Pa su krenuli da se bore. Nisu oni bili komunisti, znali ništa, dovoljno nije bio nepismen, kakav Karl Marx. To je jasno, ali rukovodstvo je bilo isključivo partijsko. Ne pričamo. Jedna činjenica, dobili su rat. To se ne može izmeniti. Šta? Dobili su rat. Onda poslije Tita Šubočića se spojile sve jedinice zajedno. Koliko je četnika 44. poslušalo kraljev poziv da se pridruži partizanskim jedinicama? Koliko? Prema mojim istraživanjima preko polovine četnika je napustilo komandu Draža Mihajlovića, ovo što je formacija Jugoslovenske vojske u otadžbini, dakle, boraca, vojnika Jugoslovenske vojske u otadžbini, napustilo tu formaciju, dezertiralo ili nakon zarobljavanja amnestirano od strane partizana. Postojala je, dakle, uredba o amnestiji koja je doneta 30. augusta od strane partizanske vlasti 44. godine. Isto tako ponovljena je krajem novembra iste te godine i preko polovine četnika je amnestirano, iz Srbije govorim, preko polovine četnika u Srbiji je amnestirano na osnovu te dve amnestije. Dakle, ponuđeno im je da pređu na stranu partizana. Jesu prešli? Naravno, velik broj je prešao. Imaju čak oficiri posle ratima, znači spisak... Kako ako su pre toga bili saradnici okupatora? Da li je to ponuđeno ustašu? Ne govorimo komandom, nego vojnicima. Ne, nije, naravno. To je kontradikcija. Velika je razlika između četnika i ustaša i to treba uvijek isticati. Ustaše su ideološki fašisti, četnici to nisu bili, iako su četnici prihvatili fašističku kulturu nasilja u pojedinim delovima Jugoslavije i u pojedinim momentima. Ubijati decu, žene, istrebljivati cele familije, spaljivati sela, to jeste nasilje karakteristično za fašiste. Naravno, četnički pokret ili Jugoslovenska vojska u otadžbini nije bio fašistički pokret i ja nemam problem s tom činjenicom. Ali kako, jel vi samo ne mislite da je osnovna ideja kao Nediću koga vi sada rehabilitujete, koji skoči sa 200 kg i za koga ja mislim da je odgovoran i ne mislim uopšte da je spašavao ljude jer je prihvatao ljude. Dakle, nije on prelazio na NDH da spašava ljude, da ih spasava. Ali osnovna ideja upravo jeste bila sve vreme partizanske historiografije koja je to žela da promeni zbog sebe, da se izjednače četnici i ustaše. I kad gledate te partizanske filmove, vi ste na kraju dobili to. Tu imate dve teze. Dakle, jedna teza je tada praktično, pošto nema Srba koji su bili na antifašističkoj strani, osim prekodrinskih Srba koji su ovamo, a zločini vam koriste, malo pre smo pričali o tome, samo izvinjam se, a zločini, ti masovni koji se non-stop potenciraju, koriste za drugu stvar, koju na kraju dobijete u bespućima Franje Tuđmana, gde oni falsifikuju tu priču kako je bila trećina, što nigde ne postoji, što je nemoguće da odredite koga ćete da streljate, koga da ubijete, a koga da pokatoličite, a dok su četnici, dakle Srbi, dakle, pošto su homogenizovani sad Srbi, ne priča se da ima muslimana i Slovenaca, u stvari jedni brutalni zločinci koji su teli da potamane sve. Ovo što ste vi rekli. Dakle, oni hoće da počiste i decu i sve, dok ustaše, to piše Franja Tuđman, jel da, imaju neku... Kakve veze ima sad Franjo Tuđman? On je rodonačnik revizionizma. Naučnik je od pionira revizionizma na ovim prostorima. On je revizionista. U svakom pogledu. Klasičan revizionist izdačeva je ustaše i partizane. I naravno je šovinista, čovjek koji je sprovodio šovinističku politiku. Ali vidite ovako, postoje... A i drugo, postoji jedna teza. Ja sam slušao, izvinite samo. Kada govorimo o tim zločinima i tim rehabilitacijama, postoji sad ta priča da posle Drugog svjetskog rata koliko je nevinih ljudi stradalo, koliko je ljudi ubijeno od strane tada uspostavljene nove vlasti. Pa imate i one spiskove, mislim da je i ovaj istoričar Cvetković ili već kako objavio spisak od ne znam koliko, 50.000 ubijenih ljudi. 49.000. Šta je od toga Nisu oni ubijani svi, jedan deo je zaista ubijan, streljan, ima tu mnogo nevinih ljudi koji su na pravdi Boga ubijeni. Međutim, kada analiziramo taj spisak, njegovu regionalnu etničku strukturu, dolazimo do zaključka da se 15.000 odnosi na centralnu Srbiju, Srbiju bez pokrajina. Obično kad pomenete 59.000 u javnosti, to deluje kao da su svi srpski domaćini, jel tako? Svi oni, međutim, većina su bili folk zločini. Naravno, ne umanjujem njihovo stradanje. To jeste zločin protiv čovečnosti kad ljudi umiru od zaraznih bolesti i gladi u logorima, žene i deca, pretežno to je katastrofa i to jeste zločin protiv čovečnosti. Nemam problem sa tom činjenicom i to je zaista nešto jako mrlja na našoj istoriji. Međutim, ti ljudi nisu slati u te logore da budu ubijani. Manji deo, vrlo mali, jeste ubijan u logorima, ali većina je umrla od tih katastrofalnih uslova u tim logorima koji jesu posljedica katastrofalnog stanja izazvanog ratom, a ne nekakvom etničkom mržnjom prema Nemcima. Kada reč o ovih 15.000 iz centralne Srbije, odnosno Srbije bez pokrajina, preko polovine, oko 7 do 8.000 se odnosi na pripadnike jugoslovenske vojske u otadžbini poginule u Bosni. Čak ima tu i onih koji su umrli od tifusa, oni ne mogu biti u tom spisku zbog toga što nisu žrtve političkog ili ideološki motivisanog nasilja. Oni nisu žrtve komunističkog terora, oni su žrtve rata. Ne razumijem zašto uopšte su njihova imena uvrštena, zapravo znam zbog čega, da bude više, da taj spisak bude brojniji. Također, tu postoji i oko 1000 duplikata. Neki su umeđu vremenu maknuti, neki dalje stoje. Također ima u tom spisku od 59.000 preko 1000 stranih državljana. Ima Nemaca sa područja Hrvatske i tako dalje. Pa koji onda broj tu realan? I također tu ima dosta ljudi koji su se ogrešili o svoje sunarodnike, svoje komšije tokom rata, koji su skrivili tuđe stradanje i koji su zbog toga likvidirani. Koji je realan broj? Koji je to onda broj? Pa ne znam, morali bismo da imamo jasne metodološke kriterijume, da bismo onda rekli realan broj onih koji su zaslužili smrt ili koji su skrivili tuđe stradanje pa potom likvidirani je taj i taj. Realan broj nevinih žrtava je taj i taj. Znači, treba ustanoviti... Major Gavrilović, najveći junak Prvog svetskog rata, na primjer, ili... Mislite da je on likvidiran od strane komunista? Pa ko je likvidiran? Pa naravno da nije. Njegova porodica je to demantovala u intervju novinaru Lopušini u Večernjim novostima. Ne bi preterano da... Petar Bojović, ako je zaista likvidiran, to je težak zločin. Ja još uvijek nisam vidio valjane dokaze, ali ako je zaista likvidiran, odnosno ubijen, to je naravno za svaku osudu. Ali ponavljam, nisam vidio validne dokaze za to. Voleo bih da ih vidim. Pa potrudite se na... Jedna od najgorih stvari koju sam ja čuo je da Drugi svjetski rat nije imao veze s Srbijom. Da je to rat drugih. To je najgora i revizionistička teza koju sam ja čuo. Da Drugi svjetski rat nema veze sa Srbijom. I da su Rusi oslobodili. Da, pazite, to je užas žive. Samo razmislite. Ali vi potencirate na to što su partizani u Bosni, a četnici u Srbiji. Znači, onda je bilo uživanje... Srpski partizani su prešli u Bosnu i borili se. Ne, u Bosnu, da. Kad su došli u Srbiju? 44. srpnja. Ali su bili sve vreme tamo. Šta se dešavalo u Srbiji onda? Šta? Teklo med i mleko, četnici... Ni teklo med, ali... Šlederske divizije pokušavaju još od januara... Ali pazite, teza da nisu, to je jedna mnogo opasnija teza. Najopasnija teza. Ja se slažem sa tim. Javnost Srbije je bila antifašistička i bez tog prisustva proletarskih brigada, srbijanskih partizana, naša javnost jeste bila većinski antiokupatorski, antifašistički opredeljena i to ne može... I to treba da nam bude na ponos i to treba da negujemo. A kada su rehabilitacije u pitanju da se mnogo vodi računa ko su ili taj zakon, već da bude kristalno jasan da kada se ljudi rehabilituju, da se zaista nevini ljudi rehabilituju. Da li saslušamo žrtve? Kao u Francuskoj, da uzmemo zakon i da ga prepišu. Zašto je to toliki problem? Pa ne znam za taj francuski zakon, znam da je tamo krivično delo negacija. Ovaj zakon je omogućio rehabilitaciju čak i jednog Spasoja Zeke Drenjanina o kome je govorio gospodin Sekulić koji je odgovoran za pokolj u Vraniću 21. decembra 1943. godine kada je zaklano 67 ljudi, među njima velik broj žena i dece, odnosno pretežan broj, među njima 2 bebe u kolevci. Takav zločinac da bude rehabilitovan, to je potpuno... To onda baca senku na rehabilitacije i nekih ljudi koji su bili nevini. Znam za primjer iz 2009. okružni sud, tajašnji okružni sud, sada viši sud u Prokuplju, je rehabilitovao Mihajla Zotovića, kapetana Srpske državne straže. On je lično ubijao ljude na teritoriju Leskovca, Leskovačkog okruga, Topličkog okruga, naređivao teške masovne zločine koje su sprovodili pripadnici Srpske državne straže u između 20 i 30 sela na području opštine Leskovac, Lebane, Žitorađe i Prokuplje. On je rehabilitovan kao nevina žrtva, ubijena iz političkih i ideoloških razloga, a poginuo je u borbi. Dobro. I ko će za to odgovarati? Za takve presude? Niko. Da. Da li postoji odgovornost za presude te vrste? Mi kao društvo moramo... Kako? Ogledalo. Pa ne, ali mi kao društvo moramo na neki način da kažemo šta je bio zločin, o koje ljude su se ogrešili. Jer ti ljudi o koje se zaista ogrešili, oni zaslužuju da ne budu u društvu zločinaca. Naravno, tako je. I zato se to namerno i radi, tako da se dobiju... Ko namerno radi? Naši sudovi. Ove tri slike se dobiju onda na ovome i izjednače se potpuno. Pa jeste, kada... Ne može sud u tome da radi, nego mora istorija. Ja sam zato ponovio i pogledajte udžbenike srpske istorije za srednju školu i posebno... Ko zna koliko će se to još revidirati. Hvala vam. Molim vas da ostanete u studiju. Mislim da o ovome treba još govoriti. Naravno, uvek treba o tome govoriti. Molim vas da ostanete u studiju zbog toga što je vreme za heroja nedelje, a heroja ove nedelje predstavit će nam koleginica Gordana Manjenčić. Dušana Stojadinovića, penzionera iz Beograda, upoznali smo pre nekoliko godina kada nas je pozvao da pomognemo siromašnoj porodici Crvenković sa 8 dece. Uz pomoć dobrih ljudi izgrađena im je kuća, a u to vreme Dušan je pomagao još 2 porodice, školujući osim svoje još 4 dece. Iako je u međuvremenu ostao bez obe noge, to ga nije sprečilo da u rodnom Suvom Selu opremi školsku biblioteku knjigama, a dvorište s pravama za igru. Ako sam nešto učinio dobro, ja sam zadovoljan. I to je jedini motiv, ja nemam druge motive. Dao sam reč i održao u dogovoru sa predsjednikom opštine. Ova škola u Suvom Selu dobit će računar u narednih dana. Školu u Suvom Selu pohađa samo 12 đaka. Polovina kolektiva je iz 2 porodice. Učiteljice se trude da unaprede nastavu, sakriju napukle zidove učionice i motivišu decu da vole nauku i knjigu. Ja volim da idem u školu, da čitam i najviše volim da recitujem. Volim da čitam lektire, a najviše volim da čitam od braća Grimm bajke. Da bi uslovi rada u staroj školskoj zgradi bili bolji, pomažu meštani. Uredili su stazu i školsku ogradu i sa 2 učiteljice brinu o svim kvarovima. Roditelji ove divne dece nam najviše pomažu da ova škola bude ovakva kako trenutno jeste, ali isto tako bi iskoristio sada priliku da se zahvalim jednom čoveku, to je Dušanu Stojadinoviću, koji je se setio svog mesta, setio se svoje škole, setio se da je odrastao. Da i pod trošnim krovom ima mnogo ljubavi, dobrote i sloge, potvrdili su najmlađi, porukom za drugaricu Mariju, koja je u bolnici na teškoj operaciji, sa željom da im se što pre vrati. Heroj nedelje, Dušan Stojadinović. Ovo je gospodin Stojadinović. Čuli ste kako vam na kraju deca? Za voditeljku, kod nas je običaj u Srbiji da se u kuću nešto i donese. Jel vidite šta su maniri? To je iz bašte, moje domaće, ovo je za vas. Domaće sok od zove. Šta bi u Srbiji nego sok od zove? Jeste i jedno slatko od jagoda. E pa hvala lepo. Evo sad bi zaplaudirala. Poštovani gosti, evo možemo da probamo posle i sok od zove i slatko od jagode. Hvala vam, zaista sam dirnuta ovim gestom. Drago mi, jako sam vas obradovala. Naravno, vi ste i džentlmen, ne samo čovek dobre volje koji toliko pomaže drugima. I ljudima je zaista neobično da toliko energije već godinama ulažete. Vi ste rekli, to je moj ljudski zadatak. Pa nije to samo ljudski zadatak. To što vi radite je više od humanitarnog rada. Da vam kažem nešto. Ako vi pomognete nekome ko vam ne može vratiti, vi ste njemu pomogli. Ako ste pomogli nekome ko će vam duplo vratiti, vi ste investirali. Moj moto nije da bi se vratio. Ako se vrati, hvala. Nekoliko škola ste opremili u seoskim sredinama, a vi živite u Beogradu danas. Suvo Selo je vaš rodni kraj, je li tako? Jeste, moje lepo selo, najlepše selo, to je za mene Suvo Selo. Pomagali ste u opremanju i biblioteka, pomagali ste Vukovcima, postavili ste sprave u dvorištu deci za fizičko, pomagali ste izbegličkim porodicama, jednoj ste ustupili svoju kuću dok se godinama nisu snašli, pomaganju školovanju njihovog deteta i drugoj deci ste pomagali. Pa zaista, vi ste čovek inicijative. Šta je sledeće? Pa, znate šta, u životu sve se vrati. Na primjer, to što sam ja ovde večera sa vama, to su krivi neki ljudi koje ja nisam uopšte znao. Tako je. Jer su mi 3 puta Drugi ljudi vas predložili, naravno. Doktor Nenezić je meni 3 puta spasao život, ja tog čovjeka niti sam znao, niti ga više toga video. U životu se sve vrati. Ima jedna srpska izreka. Zlo se pamti, a dobro se vraća. Dobro. I imam još nešto. Da. Za tu malu devojčicu. Da joj poželim svu sreću i svo zdravlje ovog sveta. Kažite za koju devojčicu? Za Mariju. Za malu Mariju, da se vrati svoje deci u školu. Ona je gde, kažite? U svom selu. Dobro. To je devojčica koja je bolesna i ima operaciju. Dobro. I svo zdravlje ovog sveta joj želim. I rešili ste na još jedan poduhvat. Osnovna škola Jovan Cvijić u Suvom selu je u lošem stanju. 14 dece ide u tu školu i potreban je novi poduhvat i nova akcija. Dakle, mi sa ovog mesta moramo da pozovemo da bi se škola u Suvom selu Jovan Cvijić renovirala, jer znam da ćete vi krenuti vaše poslove. Što se mene tiče, moj telefon je dostupan 24 sata ako neko ponudi bilo kakvu pomoć za tu školu. A je li ima dobrih ljudi? Dobrih ljudi ima više i svi ljudi su dobri. Znate u čemu je problem? Problem je što dobre ljude brzo zaboravite, a loše pamtite. Loše i još jedan pozdrav da prenesem. Nole, svi navijaju za tebe u Suvom selu. Tako je, svi navijaju za Novaka Đokovića. Uvek i zauvek, je li tako? Uvek, tako je. Bravo. Ovo je, Isidora, molim te, ovo je za vas jedan mali samo znak pažnje i sećanje. Znameniti Srbiju anegdotam, vi ste za nas znamenit čovek. Evo, ovo ćete i verovatno deci dati izdanja PGP-a. Samo jedno sam zaboravio, izvinite, zaboravio sam jednog čovjeka nepravedno. Predsjednik opštine Vladimirci. Dobro. Toliko je bio maksimalan i učinio sve i danas je škola dobila računar. To nije dobilo od opštine, to je dobilo od njega. I želim da ga pozdravim i da mu poželim da takav ostane. Tako je. Pozdravljamo i mi i akcija za školu Jovan Cvijić. Hvala vam, drago mi je što sam vas upoznala. Divim se vašoj energiji, vašoj hrabrosti i vašem entuzijazmu. Hvala i vama. Hvala lepo. Gledali ste emisiju Da možda ne. Mi se vidimo ponovo za 7 dana. Izvolite, ovamo ćemo da idemo sa...